Danas stavljamo dalje naše jutrnje druženje. Ivona Zlatić, moja gošća. Dobro jutro, dobro mi došla. Dobro jutro, Branko. Dobro jutro svim gledacima Kremaljih ekrana. Hvala na gostoprimstvu. Ja pokušavam da se razbudim. Ne nikako da se razbudim, a naša predavanja su, kao što znate, noću, za razliku od drugih fakulteta. Da, kafanski fakultet je u pitanju. Ivona je pevačica, imaš samo 18 godina, talentovana si. Ja sam malo po YouTube-u gledao kako lepo pevaš i šta voliš inače da pevaš. Nešto kasnije pogledat ćemo i spot sa fakulteta. Hvala lepo, Branko. Pa ja volim sve da pevam, onako, što se ti od Silvane do Nirvane, kako se kaže. Tako da najviše volim neki tako pop, folk fazon i eto. Kako ti se dopada na fakultetu? Na fakultetu je super. Evo, ja bih voljela da iskoristim priliku da se zahvalim Bobanu na pruženoj šansi, jer je jedan od retkih, a mogu da kažem i jedini momak se strade koji je pružio šansu malim, mladim, neafirmisanim pevačima da eto, prepevamo njegove hitove i zaista mu hvala na tome. Jeste ti birala, jeste imali priliku da sami odaberete ili su vam rekli možda bi tebi prijela baš ta pesma? A da, prosto Boban je neko ko je u većini njegovih pesama napravio hitove i onda ja sam bila u dilemi koju pesmu izabrati, ali eto, odabrala sam sama pesmu, nećemo uvijesti, jer svako u suštini nešto svoje dodao u tim osvježenim pesmama i eto, meni se najviše dopala nećemo uvijesti pesma, čućemo kasnije. Mlada si 18 godina, upisala si srednju ekonomsku, je. Još jedna godina, pa onda ćeš možda nešto poslovno. Pa da, više poslovno sam planirala, ali eto, ko zna. Pored toga i radiš, eto, subotom pevaš, kako usklađuješ školu i muziku? Pa pored obaveza prema kafanskom fakultetu, ja eto, radim i samostalno u svom gradu Pančevu. Sad u subotu, eto, da najavim, u Đerdinu sam. U Đerdinu u Pančevu, radim i po Beogradu i okolini, tako da eto, što se tiče posla, zaista se ne žalim. Dobro, to je dobro. Pa, samo ipak bi trebala i da školu završiš. Ma naravno, planiram da završim i kažem nešto dalje, eto. A posao je tu. Nije lako mladoj pevačici da... Pa nije lako, ali nekako, ja volim zaista svoj posao i uživam u njemu i onda eto, sve sam postigla nekako. Jesi imala prilike možda da radiš neko slavlje, rođendane, svadbe ili još ne? Pa svadbe još uvek ne, ali rođendane eto, mogu da odradim, radim po klubovima, najviše kafanama beogradskim. I eto, slavlje, onako svadbe, ipak to je repertoar onako malo... Da, treba dosta pesama, dosta pesama znati i biti pripremljen. Jel se na tezgi dešava, odnosno kada radiš rođendan, da traže neku pesmu, a da ti možda baš i nisi spremna, pa se nađe neka zamena, nađe se neki pa kompromis? Pa dešava se, da, uvek bude kompromis sa nešto drugo. Jel može nešto drugo, da. Da, ali dešava se, eto. Ja skidam dosta pesama i... Baš nije prijatno u tom trenutku kada on draži i hoće da plati, a ti baš nisi sigurna. Snađem se ja. Snađem se ja. Dobro. Ovo, eto, bavim se muzikom 2,5 godine profesionalno i onda, eto, već mi je karijera krenula nekom uzlaznom putanjom od samog starta i eto, baš mi je drago zbog toga. Jel neko porodici peva ili si ti prva? Ne. Ja sam izrod. Jesi bila kao mala uz mikrofon? Predogledalo i pesma. Što je najgore, nisam. Ja sam kao mala svaki sport trenirala i mislila sam da ću da odem u nekom tom pravcu, ali mikrofon odjednom, sport sa strane i eto, tu sam gde sam. Eto, rekli smo, ekonomska, možda kasnije i poslovna. Jesi razmišljala o nekoj autorskoj pesmi možda? Pa naravno, bit će svega. Da ti budeš, da to bude tvoje? Naravno, pa bit će svega. Naravno, kako god. Mislim, ja kažem, hoću da završim prvo školu, da vidim to sve dalje, pa onda eto, pesma će doći. Svakako, sama po sebi. Lepo, želim ti puno uspeha u svakom slučaju. Možda ćemo se u julu družiti i sa klavijaturistom pomalo. Naravno, pričali smo već. Da, i zabaviti naše gledalce. Hvala ti puno. Pozdravi oca i roditelje. Pozdravi se u Pančevu. Evo sada prilike da pogledamo taj spot. I naravno, studiraj fakultet kafanski. Mlada si, talentovana, život je pred tobom. Hvala puno.